U istoriji filozofije i matematike nikada nije bila definisana priroda vremena. U nizu predavanja koje će govoriti o ontologiji, matematici i fizici vremena, ja ću izložiti šta je vreme, ontološki, u smislu postojanja, šta je ono matematički, kakvi su modeli vremena i kako se to može primeniti u fizici. Svrha ciklusa predavanja ontologija, matematika i fizika vremena je da se shvati šta je vreme, da se izgradi matematika vremena, dakle, modeli, matematički modeli, geometrijski i aritmetički za vreme i da se čitava fizika zapravo umesto po sili i energiji uradi po vremenu i na taj način moći ćemo da kontrolišemo vreme u fizičkim i biološkim procesima, drugim rečima da zasnujemo ono što danas možemo nazvati regenerativnom medicinom i takođe vremeplovom, odnosno vremestojom. Dakle, moći ćemo da menjamo vremenske koordinate objekata. U prvom predavanju bit će reči o odnosu ljudskog iskustva i metafizičkog shvatanja pojma beskonačnog. Prvo, ne može biti više od jedne beskonačnosti, jer beskonačnosti ne mogu da postoje zajedno, ne mogu da koegzistiraju, jer jedna obuhvata drugu. Šta je fizička priroda beskonačnosti, jasno je svakome, ali iz toga nije izvedena nikad nikakva teorija ni u filozofiji, ni u matematici, ni u fizici, a to je da je stalno sadašnjost. Ako je stalno sadašnjost, a trenutak sadašnjosti je nemerljiv, dakle nije metrički pojam, sadašnjost, onda možemo pretpostaviti da je sadašnjost zapravo ta prava beskonačnost i prema tome postoji jedna beskonačnost koja je čisto vremenske prirode i ta beskonačnost zapravo je osnova sveg ovog postojanja i ona je van čulna. Dakle, mi ne možemo nju da opazimo čulima, ali možemo da je shvatimo umom. I u stvari radi se o sadašnjosti našeg iskustva, o onome što svaki dan vidimo da je stalno isto, sve drugo se menja. Menja se prostor, menja se masa, mi se menjamo sami, ali vreme je uvek jedno te isto, uvek je sadašnje vreme.